Gost emisije Sugrađani ove nedelje je intelektualac par excellence, naš profesor sa ekonomskog fakulteta, profesor dr. Veroljub Dugalić. Prepoznatljiv intelektualac u ovoj zemlji, čovek koji je mnogo toga uradio za bankarstvo i ekonomski fakultet, ali i čovek koji voli sport, voli muziku, voli pozorište, bioskop. I evo prilike da upoznamo Veroljuba Dugalića, koga, rekla bih, svet malo više ceni i poznaje nego mi koji živimo u njegovom okruženju i u njegovoj zemlji. Profesore Dugaliću, detinjstvo i rano dečaštvo, negde oko Studenice, jedan lep kraj Srbije, divno selo, čista voda, čist vazduh. Bistra pamet. Bistra pamet, je li to recept dobrog uspeha? Pa možda jedan deo toga. Tačno, ja sam se rodio pored manastira Studenice u jednom selu i do moje pete godine smo tu živjeli. Posle toga smo se preselili u Ušće. To je mala varošica između Kraljeva i Raške. I tu sam završio osnovnu školu. Posle toga smo se preselili u Kraljevo, tu sam završio gimnaziju i onda sam došao u Kragujevac, evo na ovaj fakultet ovde gde sedimo. Praktično sam u Kragujevcu od 1974. godine. Da, studirali ste ekonomski fakultet na kome, eto, sticajem okolnosti danas i predajete studentima. Recite mi, kako izgleda kad jedan tako mladić iz jedne male sredine patrijarhalne dođe, mislim, ne mogu sad kažem u Kragujevac veliki grad, ali u svakom slučaju Kragujevac je veće mesto u odnosu na ono iz koga ste vi došli. Dakle, kako izgleda taj susret sa velikim gradom i novom sredinom? Pa prvo sve nam je bilo novo, nepoznato. Veći grad, bezbroj nekih mogućnosti koje manja mesta nemaju i onda sam fakultet. E, to drugačije nego osnovna ili srednja škola, novo društvo, nova sredina. Ali ono što je bilo olakšavajuće, to je da je dosta mojih drugova, čak iz odeljenja, upisalo isto ekonomiju ovde, tako da smo se družili, u početku nam je to bilo, recimo, neko olakšanje i način da lakše prebrodimo taj prvi trenutak ili to vreme nepoznanica u nekom većem gradu. Kako je izgledao Kragujevac u vašim očima kada ste vi došli iz te sredine u odnosu na danas? Se nešto promenilo ili je tada bilo bolje živjeti u Kragujevcu ili ne? Pa promenilo se mnogo toga, mi smo bili mlađi i sve nam je bilo lepše. Znate, kad imate 18-19 godina, sve vam je lepo. Pa nam je i grad bio lep, pa sve je bilo lepo, i život, i studiranje, i sve je bilo drugačije. Gde ste voljeli da idete u to vreme? Pa u to vreme studenti su izlazili u Balkan i restoran u okviru studentskog doma, to je i sada studentski dom, tamo preko puta gimnazije, Ferijalac. To su bile, recimo, neka omiljena mesta. Nije bilo kafića, nije bilo pizzerija, te kasnije su one otvorene. Tako da je bilo mnogo manje mesta za izlaske. Često smo išli u bioskop, tada je radila Šumadija, naravno, Radnički, Balkan. Dakle, tri bioskopa su bila i onda smo išli i vrlo često u pozorište. Kao studenti mi smo dobili redovno ulaznice za pozorište, tako da smo vrlo često išli i u pozorište. I naravno, sve što je bilo u sportu, sve smo posmatrali. Gledali smo veliki Radnički na onom stadionu kad su dolazili i Zvezda, Partizan, Hajduk i ostali. Gledali smo košarkaše, odbojkaše, sve što je imalo.
Da, nekako baš u to vreme otvorena je i sportska hala Jezero, pravi hit kad je reč o građevinarstvu u gradu Kragujevcu, i svi smo se nekako radovali jer su tu organizovane ne samo utakmice, već i veliki koncerti. Pretpostavljam da se sećate tog vremena. Kako ne? To je bilo veliko, ako recimo, iznenađenje za nas i tako veliki događaj uopšte kad smo odlazili u halu, jer u Kraljevu u to vreme košarka se igrala na otvorenom tomu, na keju, i onda kad smo videli takvu halu, impozantna, velika, zatvoreni prostor, da, to je bilo ovako malo za nas iznenađenje, i sa velikim smo uzbuđenjem uvek dolazili tamo i gledali smo i navijali za košarkaše i odbojkaše koji su tada igrali, koncerti, naravno, koji su tada priređivani. Hala je bila... Sa jugoslovenske megazvezde nastupale su u hali Jezero. Uopšte, ta hala je bila impresivna za nas. Sam izgled i sve, ono, to je sredina 70-ih, to je sve bilo drugačije. Zlatno doba života u nekadašnjoj Jugoslaviji. Pa uopšte, to je bilo najbolje vreme za život u ovoj zemlji. Zaista, tokom 70-ih živjelo se mirno, bez nekih stresova, bez trzavica. Standard je bio niži nego danas, to je tačno. Ali smo imali sigurnost, socijalnu, ekonomsku, sigurnost svake vrste i opuštenost. Znači, nije bilo nekih stresova, kako ćemo upisati srednju školu, kako ćemo upisati fakultet, pa kad završimo to, da li će biti posla. Sve je bilo mnogo lakše, jednostavnije, opuštenije i onda drugačije se živjelo. Mnogo više druženja, mnogo više, recimo, prijateljstva. Nije bilo, naravno, Twittera, Facebooka i svega onoga što danas otuđuje mlade, i onda smo više bili upućeni jedni na druge. Da, ja sam našla jedan podatak da ste vi u to vreme studiranja dobitnik i nekoliko nagrada. Fakultet vas je nagradio za veoma uspešne, kako je to stajalo, prosečnost u studiranju ili i iznad proseka u studiranju. I prosto kako to izgleda kad u to vreme neko prepozna da ste vi kvalitetni, da ste sjajni, da li to u to vreme ukazivalo na veliki poslovni uspeh kasnije? Pa to je bilo davno, ja sam na to i zaboravio. Zaboravili? Da, toliko je bilo davno. Možete kažete, sam se ja podsjetila sada. Da. Dobio sam te novembarske nagrade. To su novembarske nagrade koje se dodeljivale najboljim studentima univerziteta. Ja sam na drugoj, trećoj i četvrtoj godini dobio takvu nagradu i kad sam diplomirao dobio sam takvu nagradu. Ali to nisam ja tada shvatao kao nešto posebno, jer to je nekako bilo prirodno. Čitavo školovanje meni je bilo nekako lagano. Nisam imao neke probleme. Ni u osnovnoj i srednjoj školi, posebno na fakultetu. Tako da je to prosto došlo kao neki rezultat tog uobičajenog, recimo, onog rada, i nisam ja tada ni razmišljao da ću doći na fakultet. Ja sam, moram to sada da priznam. Imali ste drugu želju? Najmanje sam vremena provodio ovde u slušalnicama, što nije pohvalno i ne preporučujem mojim studentima, naravno. Imali smo neke druge, recimo, aktivnosti i zanimanja, i više smo voleli da igramo košarku, fudbal. Tako, malo šetamo uveče u bioskop, pozorište. Na fakultetu smo provodili onoliko vremena koliko je bilo neophodno. Da vidimo malo na vežbama kako ide, ko predaje po nešto i tako, ali... Dobro, u to vreme se nije naslućivao vaš briljantan poslovni uspeh. Sada ste prepoznatljivi kao izuzetan profesor, vrstan stručnjak u oblasti bankarstva. Proputovali ste, rekla bih, ceo svet. Šta je zapravo recept za takav poslovni uspeh? Da li rad na sebi ili se prosto sve u životu nekako skocka? Pa, kad bih vam rekao, onda bi svi znali to. Znači, to je tajna. Ne, nema neke posebne tajne. Evo, ono što piše tamo na vratima. Ko ima san, san mu se jednom ostvari, ko nema san, prespava ceo život. Je li to vaš životni moto? Tako je, cijelog života tako se ponašam i to mi je životni moto. Znači, uvek sam imao neke snove, neke ideje, neke želje. Šta je bitno? Da neko ima cilj i sve ostalo je stvar tehnike kako da taj cilj ostvari. Znači, imati cilj, želju, san. Ja sam imao te snove da nešto uradim, da nešto napravim. I kad sam završio, onda da radim najbolje što mogu, da bih nešto uradio. U svakom poslu, koji sam radio, da postavim neki svoj cilj i neki san,
i kad to ostvarim, onda novi i tako. I danas isto to. Da, jedno vreme ste bili na jednoj veoma važnoj funkciji kada je reč o državnom vrhu Srbije. Bili ste nadležni u Ministarstvu financija, državni sekretar ste bili, je li tako? Pa bio sam godinu dana pomoćnik ministra financija, vodio sam sektor financijskih odnosa sa inostranstvom, MMF, Svetska banka, Parijski klub, Londonski klub, dugovi potraživanja, a onda dve godine sam obavljao funkciju saveznog ministra financija. Kako je to za vas izgledalo? To je bila velika odgovornost. Sve oči su bile uprte u vas. Nekako kad se govori o novcu, svi su zainteresovani. Od onih koji su, da kažem, ispod proseka kada je reč o obrazovanju, do visoko obrazovanih ljudi. Pa evo, na početku našeg razgovora ja sam rekao da to sve kroz moj život i školovanje nekako išlo spontano nekim svojim tokom, bez nekih stresova, nekih incidentnih situacija. I ništa ja nisam tražio. To je nekako dolazilo. Kad sam došao na fakultet, moji profesori su predložili da ja dođem i ja sam došao. Kad je trebalo da pređem u saveznu vladu, pozvali su me, nisam ja to nešto tražio ili šta. I na neki način je to, pa za mene je bio neki prirodan put. Kako to izgleda? Pa posao kao i svaki. Naravno, podrazumeva neuporedivo veću odgovornost od nekih drugih poslova, ali ako želite da radite takav posao, to on podrazumeva obaveze i odgovornost. I onda radite najbolje što možete, dođe taj rezultat. Imali smo suficit u budžetu 9%. To jeste bio jedinstven slučaj u istoriji ove zemlje i uopšte jedinstven slučaj u Evropi te godine, 2002. godine. Da, kako sada ocenjujete studente na ekonomskom fakultetu? Vi ste sada ovde profesor i trudite se naravno da svo svoje znanje i umeće prenesete na one koji će se baviti tim poslovima. Imamo li mi talentovane i vredne ljude, mlade ljude? Svake godine, u svakoj generaciji ima mnogo blistavih studenta, izvanrednih mladih i devojaka i mladića, izvanrednih u svakom pogledu. Ne samo po ocenama, nego uopšte po pristupu, načinu razmišljanja, zrelosti. To je veliko zadovoljstvo za mene. Ja radim ovaj posao i to je moj osnovni posao. Pored toga radim još jedan posao u Beogradu i u Novom Sadu, ali ovde na fakultetu to je, recimo, moj osnovni posao. Da, dosta putujete, i ranije ste putovali, ali i sada zbog prirode posla. Koju zemlju ocenjujete kao poželjnu za život? Gde vam se dopada? Srbija. Pa, nikad nisam imao želju da živim u nekoj drugoj zemlji. Mislim, to je, ne znam, deo mene i moji sinovi isto tako razmišljaju. Nemaju želju da negde žive u drugoj zemlji. Da, da odu da putuju kao i ja. Imao sam tu sreću da zbog posla obiđem mnogo zemalja. Gotovo celu Evropu, veći deo Afrike, Azije. Dakle, mnogo putovanja, ali moje biće pripada ovde, u ovoj zemlji. Ja sam deo ove zemlje. Dakle, nikad nisam na taj način razmišljao. A imao sam tu sreću da obiđem mnogo lepe gradove, pre svega. To mi je taj posao doneo i to je veliko zadovoljstvo. Da, vi ste najevropljanin za 2010. godinu. Pa da, za poslove koje radimo u udruženju banaka. Pa mi radimo neke poslove koje... Šta vas je kvalifikovalo da budete najevropljanin? Pa možda je to pitanje za one koji su mi dodelili nagradu, ali poslovi koje radimo. Mi smo uradili izvanredan sistem kliringa i saldiranja čekova. To je međubankarska transakcija neka. I ono što je trajalo 15 dana, mi smo sveli na 1 sat. Ta transakcija, taj proces u Sjedinjenim Državama, recimo, traje između 2 i 3 dana. U Kanadi između 5 i 6 dana. A kod nas 1 sat. Preko 90 miliona obrađenih čekova bez jedne greške. Dakle, sistem je senzacionalan. I to je jedan od tih poslova koje mi radimo. Drugi je kreditni biro. Svetska banka smatra da je najbolji u Evropi, a mi se slažemo sa tim. I konačno mi smo procesori za debit direktno zaduženje računa. To je jedan od stubova sistema plaćanja u Evropskoj uniji i to su poslovi koje rade zemlje u Evropskoj uniji. A mi sve to radimo ovde u Srbiji i to, evo, udruženje banaka to organizuje. I to su te preporuke, recimo, za ovu nagradu, to najevropljanije.
Profesore Dugaliću, ja u ruci držim jednu izvanrednu knjigu akcije Ogledalo vremena, Tragovi prošlosti, koju ste vi radili decenijama. O kakvoj se zapravo knjizi radi? Rekli ste mi kada stranci uzmu ovu knjigu u ruku, kažu da je to nešto senzacionalno, nešto fantastično, do sada neviđeno. Pa da, evo ako malo otvorimo to da naši gledalci vide. Ja sam decenijama prikupljao stare akcije i obveznice koje smo imali pre svega do Drugog svetskog rata. Imali smo nekada uređeno društvo i akcionarska društva i sva akcionarska društva su imali svoje akcije. Dakle, ja sam decenijama skupljao te stare akcije i moji prijatelji iz Čugure Štamp i jedna izdavačka kuća. Dve godine su skenirali sve to i priredili su to kao, evo, jednu knjigu. Pa kad mi hoćemo malo da nerviramo one koji nas nerviraju kad dođu iz Holandije ili iz Amerike, kod njih je sve najbolje, najveće i tako. Onda kad dobiju ovakav jedan mali poklon i kad vide šta smo mi sve imali i na koji način je to rađeno, to je veliko iznenađenje, veliki šok za njih. Dakle, to je sve rađeno po originalnim akcijama i obveznicama koje ja imam. I to je koliko je zapravo tu akcija? Oko 1500 starih akcija i obveznica. Stare i nekadašnje Jugoslavije? Da, da. To je uglavnom do Drugog svjetskog rata, jer posle Drugog svjetskog rata mi smo u jednom periodu imali pokušaj izdavanja akcija i imali smo u jednom periodu obveznice, ali sad je izvršena dematerializacija, tako da ovih hartija od vrednosti, tako da se vode spiskovi u kompanijama, akcionarskim društvima i u centralnom registru i više se akcije ne izdaju. Ali ovo je jedan veliki trag, veliki, recimo, omaž onome što smo imali nekada u prošlosti. Šira javnost vas poznaje naravno po svim vašim poslovnim uspesima, a ljubitelji fudbala i sporta znaju da ste vatreni kada je reč o futsalu, da ste ekonomac vinuli u, da kažem, svetske vode. Pa sada predlažem da mi odemo do Hale jezero i tamo pričamo... Stvari, više me poznaju sada po ekonomcu. Jel tako? Nego po ovim mojim knjigama i što radi ovde na fakultetu. Idemo do Hale jezero, tamo vas često sugrađani mogu videti i često... Kad govorim ekonomac, igra utakmice. Dobro, idemo do Hale jezero. Ekonomac je proslavio i ovu zemlju i naš grad, a naravno gledaoci televizije Kragujevac redovno mogu da prate utakmice u futsalu. Profesore Dugaliću, vi obožavate Ekonomac, obožavate sport i prosto je bilo logično da naš razgovor posle Ekonomskog fakulteta nastavimo ovde. Pa da, kao kad biste pitali roditelje da li volite svoju decu? Pa do te mere, jel? Pa ne, nego zato što sam ja ovo osnova. Mhm. 2000. smo, moji studenti i ja, krenuli. Ja sam sa svojim studentima igrao na nekim turnirima, ekonomijade, i onda su oni predložili da osnovimo klub i tako smo krenuli. Znači, moji studenti i ja. Ja sam godinama igrao i do 56. sve ove godine sam igrao, bio kapiten i to je bila treća titula koju smo osvojili i posle toga sam prestao da igram. Ja znam da vi imate vrlo malo slobodnog vremena. Mi smo se, eto, u više navrata čuli i dogovarali za ovu emisiju. Putujete, stalno radite. Ali prosto svako, rekla bih da svaki slobodan trenutak vi iskoristite upravo da biste bili ovde u Hali jezero i uopšte sa Ekonomcem. Pa više sam vremena proveo u ovoj hali nego sa svojom porodicom od 2000. godine. To je sigurno. Jer svaka utakmica, ja sam... U godinama sam igrao, pa onda smo ovde trenirali.
Pa onda sada svaku utakmicu gledam kad god sam u Srbiji, naravno, a retke su situacije kad sam petkom odsutan i onda samo tada nisam na utakmici. Dakle, svaka utakmica, pripreme na Zlatiboru i sa ekipom. Je li vi vežbate sa njima ili im samo dajete onako podršku? Više ne. Godinama sam naravno, i kad sam prestao da igram, trenirao sa ekipom kad odemo na Zlatibor, recimo. Ali sada više ne tako aktivno i više, recimo, tu sam prisutan uz ekipu. Čeka li svetla budućnost Ekonomac? Pa Ekonomac ima blistavu prošlost, a ja se nadam da će i budućnost biti takva. Mislim, Ekonomac je, za one koji nisu baš sasvim upućeni, 9 puta prvak Srbije, od kako je Srbija postala samostalna država. Ekonomac je jedina ekipa u svim kolektivnim sportovima koja je 9 puta bila prvaka. 8 puta za redom. A mi smo trenutno 5. na rang listi svih ekipa koje su rangirane u Ligi šampiona, bilo po kom osnovu, kvalifikacije, main round, elite round, final four, 252 takve ekipe u Evropi i mi smo 5. na toj rang listi, to je senzacionalan rezultat. A već nekoliko godina smo na tim međunarodnim tablicama najbolje rangirana ekipa u svim kolektivnim sportovima u Srbiji. Fudbal, košarka, odbojka, rukomet, vaterpolo, futsal. Nekako kad bi sada povukli paralelu između vaše ličnosti i vaše profesionalne karijere i Ekonomca i Ekonomac i vi imate blistavu prošlost, blistave karijere, brojne nagrade, isplati li se to u ovoj državi? Da li neko to prepoznaje, da malo drugačije pitam? Zavisi kako se meri to kad se kaže isplati li se. Ili hoće li vam uspeh oprostiti? To ne. To sigurno ne, ali da se vratimo na prvobitno pitanje. Da li se isplati? Da. To zadovoljstvo, radost, igre, stvaranja, nečega što je Ekonomac koji je iz zabave nastao i postao 5. ekipa u Evropi svih vremena. To zadovoljstvo, uopšte, to, kad stvarate nešto dobro, nešto izvanredno, a ekipa nam je sada izuzetna, i uopšte, svi oni koji čine tu ekipu, i naš generalni sekretar Nikola Fržović, i naš sekretar Miša Đurđević, i naši treneri Rajić i Bojović, Rakićević, svi oni koji čine Ekonomac, to je ogromno zadovoljstvo za mene. Dakle, da li se isplati? Da, u tom smislu, u nekom materijalnom smislu. Nisam mislila na materijalni smisao. Ume li ova država da prepozna uspešne ljude, ljude koji su pravi reprezenti onoga što rade i da li ova država ume takve ljude da nagradi? Pa ova država ne prepoznaje uspeh u bilo kojoj oblasti. To nije slučaj samo Ekonomac ili ono što smo tamo imali na fakultetu. Ova država ne prepoznaje uspeh, prepoznaje samo neuspeh. Ova država prepoznaje samo skandal, reality. I jedino što vam ne oproste, to je uspeh. Znači, da, ali nije to, kažem, karakteristično samo za ovo što ja radim i za moju ličnost. I to. U bilo kojoj drugoj uređenoj zemlji, ako neko napravi neki uspeh, pojavi se 100 onih koji bi nadmašili taj uspeh. A ovde kad napravite uspeh, pojave se 1000 onih koji bi vas povukli na dno. I zato oni napreduju, zato mi se valjamo u našem blatu, ali to je u svemu. Dobro, razgovor ćemo završiti u opet jednom prostoru koji takođe volite. Niste kafanski čovjek, pretpostavljam, ali ipak ima trenutaka kada idete i do restorana i do kafane. Ovo je mesto gde se slave podvizi Ekonomca, često se ovde okupljate, cijela ekipa dođe, i treneri, i igrači, i tu je neviđen smeh, radost, imali i pesme. Pa evo, ako prvo, ovo su mesto naši igrači pronašli još pre 10 godina i od tada, posle svake naše utakmice, dolazimo ovde. Slave se pobjede, naravno, i ponekad kad izgubimo, uvek dođemo ovde. A
pošto uglavnom pobeđujemo, onda ispada da slavimo samo pobedu. Ali čak i kad ponekad, a to je zaista sada retko, izgubimo, isto dođemo ovde u ovaj kafić, u ovaj prostor, i to svi doživljavamo kao neku svoju drugu kuću. I nas isto ovde tako doživljavaju. I posle te utakmice, onda tu su svi igrači, treneri, prijatelji kluba i naravno svi pijemo pivo. I mi rušimo te stereotipe koje neki treneri u drugim ekipama i drugim sportovima imaju, alkohol nikako, pa to je pogubno, pa to nije dozvoljeno. Da, svakodnevno ili bilo što, mislim često, to je nespojivo sa sportom. Ali posle utakmice, kao Englezi, kad završe utakmicu oni, svrate u pub i svi piju pivo, tako i mi radimo i... I ništa nam ne smeta. I ništa vam ne smeta. Recite mi, vi ste porodično ostvareni, imate dva sina. Kako se odvija vaš porodični život i koliko je zapravo vremena za porodicu ostane, obzirom da je puno obaveza? Sinovi su sada već odrasli. Mislim, odrasli već 35 i 32 godine. Ali i ranije, dok su deca bila manja i mlađa, pa porodice su prvih 10 godina im je bilo teško. Što sam ja stalno tu oko ekonomca, sa ekonomcem, a posle su se navikli. Tako da više i ne postavljaju to pitanje, mislim. Znaju to. Tu strast i tu ljubav i posvećenost. Tako da uopšte više ne razgovaramo na taj način zašto ja sam tu sa ekonomcem, zašto putujem, zašto utakmice. Prosto prihvatili su to kao neku činjenicu. Tako to dozumije. Kad ste potpuno slobodni, bez obaveza, ne idete na utakmice, niste ovde, niste oko svojih poslovnih obaveza, šta volite da gledate TV program, uživate, čitate novine? Kako provodite to neko vreme koje odvajate samo za sebe? Nemam Facebook profil, Twitter, nalog, Instagram, ništa od toga. Ali volim cveće. I imam izvanredno cveće na terasi u Beogradu, tamo gde živim. Ceo balkon je u cveću i volim cveće. Vi to gajite, negujete? Naravno. To volim i u tome uživam. Imam veliki akvarijum ogroman sa ribicama i to je ono što volim, što mi smiruje, što gledam. A televiziju, pa gledam samo kad imam neki sport. Tako da ostalo ne gledam. Uskoro ćete otići u Moskvu, zašto? Da, krajem novembra, tačnije 30. novembra, je velika svečanost. To je Evroazijski forum, Evroazijska, pa evo prevodu, elita koja organizuje svečanost dodele nagrada lideri koji su ostvarili najveća dostignuća u oblasti bankarskog poslovanja, a ja ću dobiti nagradu upravo za najbolje tehnološko rešenje, to je naš kreditni biro. Ta je nagrada evo sada uspostavljena, svečanost je zaista impresivna, bit ću u jednoj velikoj dvorani i posle toga prijem u Bajšom teatru, bit će nekoliko stotina gostiju, zvanica, sam naziv Euroazijski lideri govori o veličini te manifestacije. Hoće li to neko objaviti u Srbiji? Evo, vi ste objavili. Samo mi. Sumnjam da će drugi osetiti potrebu da to objavi. Zašto? Pa mislim da smo već razgovarali o tom. To je suviše pozitivno i uspešno i normalno da bi neko se time bavio. Vi ste veoma uspešni u svom poslu. Da li je bilo poziva nekih političkih partija da priđete nekoj politici, nekoj opciji? Da, bilo je. Ali vi niste zainteresovani za to? Ne, zato što sam shvatio da ja nisam za politiku i politika nije za mene. Mislim, ne smatram da je to loše zanimanje, ali prosto ja nisam za politiku i politika nije za mene i to sam shvatio i ne bavim se politikom. Imam druga interesovanja, druge neke aktivnosti. Dakle, nisam uopšte bilo na koji način uključen u politiku. Hvala vam puno što ste izdvojili dragoceno vreme koje je uvek u deficitu kada ste vi u pitanju
i odgovorili pozitivno na naš poziv. Drago mi je što smo građane Kragujevca upoznali sa vašom ličnošću, eto, u jednom, da kažem, finom, prijatnom razgovoru. Ja vam se zahvaljujem na tome u ime kuće, lično ime. Kao mali znak poštovanja prema vašoj televiziji, koja čini veliki napor da naše sugrađane obavesti o svemu što je značajno za grad. I evo, to je jedan od načina, eto, recimo, da ja, kao predstavnik ekonomca i uopšte ekonomac, pružujem neku malu podršku u vašoj kući. Hvala vam, najlepše, želim vam puno uspeha u budućem životu, naravno uživajte i dalje u sportu i ekonomcu i želim vam svaku ličnu i profesionalnu sreću. A ko to živi u našem gradu, kakve priče pričamo sa našim sugrađanima, saznajte samo na programu Radio Televizije Kragujevac. Sastanak sa vama zakazujemo za 7 dana, uvek utorkom od 20 sati, upoznajte građane Kragujevca.